Teže vam pod kišo brambo. Tako. Za sljedeću borbu Pavlići neka budu pripremni sa svojom žujom. Braća Bus iz Novog Travnika, Mustafa Petak, braća Pavlić organizovali prevoz. Gdje si Musa? Ajde vamo, ajde vamo. Ti si moj komšo, kaže prvo kad ustaneš ujutru, pogleda, kaže dimnjak, da li se kod komšije puši. Da li se kod komšija? Džaba je kiša, vradi majko, nije do mene. Kaže jedna majka, pusti kiša, vradi. Šake, kad je humanitarna krivida? 21. 10. Babin potok, pa rezi šta se stigni, Šake. Ne treba ti pare, ne treba i novci dok ja radim. Babin potok, 21. 10. Humanitarna krivida, tako za Terića. Dobro došli svi u Babin potok, Donji Vakuf. Dobio je da ga znate, ali je Šakel, tako? Ako imate neke najave, niste dužni ništa platiti, slobodno pošaljite papirić, napišite. Ja sam danas u službi Kasima, Meše i Jadina, Selana i Vas. A sutra... Boga mi je u rehecu siguranje. Arvine, nek natjera vala, Arvine! Arvine, natjeraj, Arvine! Ajmo je! Bože moj, dobro je, Kike je tako rekao, ali ovo iduće neće biti nerešeno.